Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje i ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi moji, danas imam ovdje moj laptop kao što možete vidjeti i danas ću da radim jedan masivan gaming slash tehnologija unboxing. Naručit ćemo nešto jako zanimljivo iz svijeta tehnologije i gaminga, tako da da bi to uradili kao što možete da vidite, idemo ovdje na Google Chrome i ići ćemo na Computer Land site, pošto imaju jako dobre stvari ako niste nekad bili na njihovom sajtu ili niste nikad čuli za ovu prodavnicu. Imaju jako dosta gaming related, a i također drugih stvari kao što možete da vidite po ovim kategorijama ovdje. E sad, ja imam neke stvari već u glavi koje ću da naručim, tako da to ću sada doraditi. Ok, prije svega, od uvijek sam hteo Nintendo Switch. Tako da, Nintendo Switch i kao što možete vidite, evo ga ovdje, ja volim ovaj sa šarenim ovim, kako se zove, Joy-Conima, Red and Blue Joy-Con, dodaj u korpu. Idemo dalje, električni trotinet. Ja mislim da je to ovaj, tako da uzet ćemo ovaj. Da, gledao sam ovaj, jako, jako lijepo izgleda, jako je zanimljiv, nikad nisam imao trotinet, tako da naruči i to. Ok, dalje. Slušalice, ja obožavam slušalice, tako da trebaju mi slušalice, Tiamat, okej, mislio sam u sekundi da sam zaboravio kako se zovu, ali evo su, Tiamat, okej, Tiamat 7.1 analog digital headset, kao što možete da vidite, inače ovo je Razerov, ali nema nigde loga, što je jako zanimljivo, zato što Razer nikada nije pravio slušalice, da nema logo, ali ove nemaju, tako da naručit ćemo taj, jako zanimljivo, idemo dalje. Sljedeće je web kamera, tako da dosadile mi više ove Logitechove, tako da idemo sad na Razerovu, Razer Kio koja ima na sebi ovaj ring light, jako zanimljivo izgleda, tako da dodaj to u korpu. I za kraj, posljedna stvar koju ćemo naručiti jeste Synosa Elite. Ok, znači i ovu tastaturu ćemo da naručimo, ali ova tastatura je giveaway za sve vas. Tako da naručit ćemo ovo i to je to. Sada možemo da idemo u našu korpu. Ok, u korpu imamo sve ove stvari koje sam naručio, ima jako puno stvari, iskreno jako puno stvari. I ono što je super i što vi možete da koristite u buduće na ovome sajtu kada budete naručivali nešto za vas, obavezno kada idete da unesete kupon možete da upišete Muđa Car, sve spojeno, velika slova, Muđa Car, idete iskoristiti kupon i imate 10% popusta na sve što ćete naručiti. Tako da umjesto što će ovo da mi košta 140.000 dinara, košta će me sve ukupno 126, imam 14.000 dinara popusta. Ovo sve sad možemo da ispunimo i idemo kupi i to je to. Tako da, vidimo se kada stigne cao paket. Ok, pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje. Evo ga, nakon što je sve stiglo što smo poručili sa Computer Landa, kao što možete da vidite, to ovako izgleda, stiglo je u ove prelepe kutije, prelepo spakovano, kao što možete da vidite sa njihovim logom ovdje. Evo ga, jedan logo. I ovdje sad imamo električni skuter koji je u drugo. Ovo je ogromna kutija, tako da ne znam šta prvo da unboxujem. Ja imam ovdje ovaj moj nož koji će da mi služi za da jednostavno otvorim ovo sve. Ništa, ajmo da se bacimo sa unboxingom ove kutije, pa ćemo da vidimo ostatak. Sad ja moram da pocepam ovo, brate mi, ja se to ne izvinjam. Stvarno, bio je trud i rad da se ovo sve, kako se zove, spakuje, ali ja moram ovo da pocepam. Imamo to, ok, druga kutija, ok, ovo je kamera, ovo je web kamera, ovako, ajmo da vidimo što imamo još ovdje, ok, slušalice, mislim da su ovo slušalice, jesu slušalice, nice, i to je to, nemamo više ništa, osim ovoga, Nintendo Switch, idemo, 2019. Znači nova verzija Nintendo Switcha, obavezno ako kupujete Nintendo Switch, gledajte kutiju sa crvenom, crvenu kutiju, nemajte belu. Nintendo Switch,
jedva čekam da isprobam, jako deluje zanimljivo, probao sam je par puta ono da igram igrice, ali nisam ništa nikad ono imao da baš ono isprobam da vidim kakve igrice ima i šta sve, ali ovo će da bude super za putovanje kada negdje idemo, tako da to su mi poslali. E sad, ja znam šta sam sve proučio, e sad, ovdje ne znam šta je, ovdje ne znam šta, ne mogu da se setim. Okej, okay. Kako se ovo otvara? Okej, okay. Ovo je Dux, jao kako kida, ovo je prelepo. Ovo je njihov logo, ja mislim da jeste, da jeste. A ovo, brate, ovo kida. Čekaj, stavim ovo sa strane da obučem. Ovo kida. Gledajte kako dobro izgleda. Iskreno, ne izgleda loše. Sviđa mi se. Jako je debel, tako da bit će dobar za ove zimne dane. Iskreno, ljudi, Dux kida, brate mili. I evo ovako izgleda to sa njihovim logom. Bukvalno je prelepo. Stvarno, hvala puno. Computerland, hvala puno, brate, novom. Ovo je stvarno iznenadili ste me. Hvala. Ali sada ide ova main stvar ikada. Zato ću morati da vas okrenem ovdje. Okej. Okay. Sada ide ova. Ova stvar. Ovdje imamo dve stvari. Jedna je za vas, a druga je za mene. Ali da, ovdje imamo nešto što sam naručio za vas. A to je zajedno sa Computerlandom ću pokloniti vama ovu tastaturu. Tako da to ću u nastavku videa da vam objasnim šta tačno treba da uradite da vam poklonimo ovu tastaturu, ali da, poklonit ćemo ovu tastaturu zajedno sa Computerlandom, tako da ispali su jako cool i hvala im puno što su obezbedili ovo za giveaway. Stvarno ekstra. Inače, ako se neko pita, ovo je Snowza Elite. E sad ovo ogromna stvar, kako ćemo mi sad ovdje izvadimo iz ovog? Ja sad ne znam kako se to uopšte, kako se to uopšte sastavlja. Okej, okay. Uspeli smo nekako da potesamo ovo. I sada je slobodan. Okej, okay, evo ga. Brate, koliko dobro spakovano. Bacit ćemo to sa strane. Evo ga, ljudi moji, ovako izgleda. Ovo je skuter Denver SCO 80-130. Tako on izgleda. Morat ćemo ovo da mu isto cepamo. Tako to izgleda kada otvarate. Imate unutra punjač. I imate ručke njegove, ok, random mesto. Pretpostavljam da treba da uhvatimo jednostavno za ručku i da ga izvadimo. Tako da to ću da uradim. Evo ga on. Imamo ovo. Ok, njemu je prirodan položaj ovo. Sada treba nekako provalim kako se on diže gore. Ujebote, uplaši me! Ja ne znam koliko ste vi sad uspjeli da vidite ovdje šta se desilo. Ali da, ovo me jako uplaša. Ok, vratit ćemo nazad ovo. E sad trebamo staviti ove njegove ručke. Ručke su u ovoj maloj kesici. Sada je došlo vrijeme za ručke, tako da njih zavijamo samo ovako. Prepostavljam. Ok. Evo ga drugi. To je to. Nice. Sada, ja ne znam, ja mislim da je to to i da bi ja sa njega mogu da upalim. Nisam siguran. Ide. Ide. Ladno ide, ne mogu da vjerujem. Okej, ljudi, radi, kao što možete vidjeti, radi ekran i sve. Znači, moramo sada da budemo jako profesionalni. Idemo, braćo moja draga, idemo! Zovite me Flash jer sam brzkao svetlost! Znam i trikove da radim. Ovako to izgleda, ljudi moji. Eto ga. Električni trotinet. Nice. E sad, rekao sam vam za ovu tastaturu. Znači, to ćemo da poklonimo vama. A također mi stiglo i sve ovo. Stiglo mi je Nintendo Switch. Stiga su mi nove slušalice koje ću da koristim. I također nova web kamera. Tako da jedno čekam to da vidim kako je sve. Prelepo, ljudi. Hvala puno Computerlandu što su sve ovo obezbedili. U daljem videu ću vam ispričati sve što se tiče ovog giveaway-a, tako da stay tuned.
E sada, ljudi moji, kao što možete da vidite, evo je ova tastatura koju smo naručili i koja ide poklon vama. Tako da ovo će vam pošalju ljudi iz Computer Landa. A vi sve što bi trebali da uradite jeste da idete na njihov Instagram, imat ćete dole link u opisu i da ih zapratite, pošto će oni da izbace najverovatnije post gdje će da najave ovaj giveaway ili već da ćete moći da vas izvuku, ali uglavnom pratite ih obavezno, zato što bit će jako bitno da bi mogli da vas izvuku za pobjednike. Ja ovo nisam ni otvorio, tako da ne mogu ni da otvorim ni da vam pokazujem. Ovo želim da vi budete prvi, to jest neko od vas srećnika, kogod osvoji da bude prvi koji će ovo da otvori. Tako da ja ću ovo samo da vratim nazad i oni će to da vam pošalju. Ali da, ako želite da učestvujete u giveaway, imate šansu da osvojite ovu super tastaturu, to možete raditi tako što odete i zapratite Computer Land Instagram, imat ćete dole link u opisu ovog videa. Još jednom hvala im puno što su obezbedili sve ovo za video i hvala vama što ste gledali. A mi se idemo u nekom od sljedećih videa. Ako želite još ovakvih unboxinga i giveaway-eva, obavezno lajkujte video. Mi se vidimo u nekom od sljedećih. Veliki pozdrav, rapa, rapa, pa!